Ako bi neko želeo da vas pronađe, to je romsko naselje, ulica Ama, Timočka, broj da mi 26. vizit karte imam, ću ti I pokažem. Svuda naravno, sam i dala. tu je odmah čim uđete u ulicu, vidi se velika garaža, na toj garaži Tu sam ste stavila, istakli. vidiš i to. Ne može Našu čovek da dugu. prođe, a da ne primeti. Da, To je najbitnije. dolaze ljudi, dolaze tako koji ima, ali kažu mnogo sam skupa. Pa šta Ne. se, pa ne mogu ja da uzmem 50 dinara, mašina ide na struju. Ne mogu 50 dinara da uzmem za rajfiš. Nema rajfišos, ja mu dam rajfišos i za 100 dinara ja mu ne mogu šijem. I plus moj da dam rajfišos. Traku sam kupila, vidiš koliko sam traku kupila. I kad treba, na primjer, ja ne uzimam mnogo. Uzimam od metar uzimam 80 dinara, traka je metar. A ja uzimam 100 dinara i za traku 100, 200. Ako je 2 metra zavesa, ja uzimam 200 dinara. Šta je to? Upravo tako. Mnogo. Ono što hoću na kraju da vas pitam, rekli ste u jednom trenutku da je ovaj zanat Mnogo. svakoj kući potreban. Da. Volela bih da čujem vašu poruku, zbog čega? Koliko ste vi to uspeli da održite danas i šta bi trebalo mi, mlađi od Omladina. nas, šta bi trebalo omladina da radi, da se interesuje i da sačuvamo ovaj zanat? Pa samo da radi. Da rade i da se, da imaju kao ono za ćilimari. Ja vidim i mnogo mi je milo. Meni je majka bila ćilimarka, ali nikad nisam znala da sedim prvo i kako se otvara taj zev. A volim ćilimarstvo i vidim mladi kako rade. I volela bi svi da nauče, ovo nije uopšte teško, samo da preciznost, da si paze ruke normalno, da si šiju i da si imaju. Svakima bi preporučila ovaj zanat da rade, nije skup i uopšte treba čovek da ima u sebi volju za rad. Samo volja za rad da bi zadržao taj zanat i tu delatnost. Ako bi se neka mlada osoba zainteresovala da uči ovo, jel može da dođe kod vas malo da pogleda i da vam pomogne? Može da dođe. Može u svake dobe. Ali samo da imam promet, sestro, samo ako hoćete i da mi nađete posao, najosnovno, za peškiri, za bilo šta, neka dođe koji hoće, meni nije teško da pokažem. Ne daj Bože, pocepa se, porubi, zaštepuj, stesni, produži, to je lepo. To je lepo i korisno, svaka kuća da ima šnajdera u kuću.